Hanai Tin, vi ćete ostati u ovom šovu. Želim biti ovdje, sviđaju mi se ljudi i želim naučiti što više mogu naučiti. Imam odlične ljude koji imaju jako puno znanja i evo, nadam se da će zbog toga biti šta duže tu i da ćemo nas dvoje nekako profunkcionirati bez ono 3-2-1 svađa. Možda će biti 3-2-1 zagrljaj, ljubav, nešto. To ćeš doživjeti, znaš kad? Ajde, super. Znao sam da ćeš plakat. Nije mi bilo toliko teško kad su mi rekli ispadaš, nego kad sam se okrenula i kad sam vidjela kad mi je Željan prišao, pa Arsen, pa kad sam vidjela da teta Sanja nam ne može ni prić koliko je teško, baš mi je tad, u tom trenu mi je bilo onako kao joj, suze, zasuzile su mi se oči. Sada i veća sada. Bravo, zaslužena skroz. Samo tvoja zaslužena. A dalje ovako spuira. Morena i Nina, hvala vam i kao što sam rekla, nastavite kuhati radosno u svojoj kuhinji doma. Svi ostali, vidimo se u sljedećem tjednu. Laku noć.